kad sam ja vidio tu sedmicu, ja sam rekao, znači njima sam obećao, Ekonomiju braći sam obećao da ću da, ako dajem gol, ja sam, oni su smeli, niko nije ni verovao, ali znaju kakav sam. Sve nešto što mogu da kupim, ja sam kupio. Bukvalno kao da se svađamo, to zašto mi želi, zašto se znamo. On prime, on udari, zna da ću ja da trčim, ja moram da trčim. Kao i naš Bleki Stena što je bio tamo 8 godina, ne možeš da ga pomeriš. On je izašao i stao. Ovaj ti dolazi, a ti si usporio da gledaš situaciju, ne znaš gde ćeš. Ja da čekam da ih zagralim, pevam im. On se ni razbudio, vrat, kaže, možete samo malo da smanjiš, ili jedno jutro, kaže, da si miran. Smeju se po celo jutro i ceo dan. Duša mi je prišao kada sam išao kod njih i svi zajedno smo pričali, on mi rekao, ja sam bio u šoku, kao, ma nije moguće. Ovo vam je kao, na primjer, kada igrate levog beka, pa od vas traže da igrate desnog beka. Eto, u kakvu poziciju me je doveo Aleksa Terzić. Aleksa, tebi kad traže da igraš desnog beka, je li ti teško? Pa zameniš poziciju ovako kao što smo ti i ja zamenili. Pa teško, ali navikavam se na sve. Bitno je da se igra. Hvala ti što si izdvojio vreme, znam da si u gužvi, znam da si u haosu. Znam da ovde dođeš i onda svi hoće da se vide s tobom. Kako ti izgleda kad dođeš u Beograd ili u Mladenovac, u Srbiju? Kako izgleda tvoje vreme tu? Pa pre svega želeo bi i vama da se zahvalim što ste me pozvali u ovu emisiju kod vas i jako mi je drago što sam ovde. Tako da što se tiče mojih nekih obaveza, to je uglavnom uvek da gledam da se što bolje oporavim, da se pre svega sebi posvetim, pa ostalo da rešim šta imam. Uglavnom su to puno obaveza, puno ljudi, puno familije, svi su željni da te vide, ali uvek gledaš da izdvojiš vreme pre svega za sebe pa da ispoštuješ sve ostale. No, ti kad kažeš to pre svega za sebe, ti pre svega misliš na trening i na oporavak i na masažu, tako to traje satima. Tako je, na trening, pa to traje satima, kao što znate, ali uglavnom gledaš da treniraš, da se posvetiš sebi i da budeš spreman za naredni period. A naredni period mnogo izazovan, ali reci mi, sad kad si došao prvi dan, kad si bio, prvi dan si bio kum. Tako je, kum Dejanu Jovediću, to je moj kum. Srećan sam zbog toga, stvarno, zajedno smo igrali, volim ga ko brata, sad je i kum, ne mogu više ga zovem bratom, ali to je jedna ljubav koja dugo stoji u nama, poznajemo se baš dobro, super, proveli smo svoju skoro pola karijere u Crvenoj zvezdi, znamo se odlično, sarađujemo jako dobro, eto, žao mi samo što nismo zajedno veći trag ostavili u Crvenoj zvezdi, ali hvala Bogu sve kako treba. Gledao sam negde, znaš, kao ima neka statistika i sada, na primjer, igrao si sa nekim igračima, si igrao u 3, na primjer, tima ili reprezentacije, a sa Dejanom si igrao u 6, ne znam, omladinci, seniori, reprezentacija, ovamo, onamo, u 6 nekih takmičenja si igrao sa njim. S njim si igrao u najviše takmičenja, a sa Blekijem Milenkovićem si odigrao najviše utakmica do sada. Tako je, tako. Utakmica za prvi tim. Da. Jer s Blekijem mislim da ukupno 44 kad se uzme reprezentacije i Fiorentina. A sa Dejanom u 6 nekih, ali mislim da je s Dejanom negde oko 20 i nešto utakmica, slagaću te, ne mogu da se setim. Ali mi je pričao Dejan, to sam bio napravio i neki video o tome kako proslavlja golove i ono što kao puca pa onda duva dim. Hoćeš da kažeš kako je došlo do te ideje, do te proslave? Do te ideje je došlo tako što smo igrali zajedno, ja sam tada igrao krilo, on je igrao napadača kao i sada što igra i uglavnom svaku utakmicu smo mi postizali golove ili on ili ja ili sam ja njemu asistirao i onda njegov otac Mladen isto radi kao, mi ga zovemo šerif, pošto radi u policiji, to inspektor je i onda smo se mi došli do toga zbog njega jer ja njih jako volim i to došli smo na tu ideju da kada on daje gol, da mi vičemo i bam bam, tako sam ja prvi svoj gol isto proslavio sa njim zajedno i onda smo to kroz te mlađe generacije stalno koristili i stalno kad se zovemo ili čujemo ili sa njegovim ocem ili sa njim, to upravo kažem ili šerif ili bam bam, dan danas isto to stoji, tako i slavim, ostalo je toga i rekao sam da to neću da menjam jer je to ostaje mi to i na njih i sećanje, tu sam sa njima zajedno, da su mi uvek tu, tako da mi je drago isto zbog njih i jako sam srećan isto što mogu omogućiti. Da. Inače, baš se nadavao golova da kucam u drvo sad.
ove sezone. Jesi pratio malo kako igra? Pratim, naravno. Stalno smo u kontaktu, malo je zeznuto zbog vremena, ali uvek stavim u favorites da mi iskače ili šta god i samo mu šaljem poruk ili kad ustane vidim samo da uđem 2 puta da mi izađe ko je dao gol i strelac, ali stvarno jako dobra sezona za njega. Nadam se da će nastaviti tako i želimo puno uspeha. A kaži mi, da li ima neki gol ili trenutak koji vam je posebno značajan u karijeri, nešto zajedno što ste uradili? Sećaš nekog gola ili? Pa zajedno, sećam se na Marakani, njegov, mislim da je prvi gol, da je bilo Čukarički ili ne znam, bilo na Marakani znam. I to je, koji meni svako, ja to nisam ostvario, to mi je bila jedina želja kad sam bio tad mali, jer Zvezdu volim, igraš srcem, cilj mi je bio da ja otrčim na taj sever, to je svakom san, svakom detetu koji voli klub i koji daje sve od toga. Eto, to je meni bio cilj, to je on ispunio. Ja sam tada, sećam se, trčao za njim ka severu, smo išli, trčali smo, ne znam koliko je bilo metara, nebitno koliko, preskačeš, onda ja sam se radovao kao da sam ja taj gol dao, pogotovo što je bio sa njim ta proslava i tako. Barem sam tu negde ostvario svoj neki san, ako nisam postigao gore, nisam imao dovoljno utakmicu u prvom timu, ali eto, idemo dalje. Kaži mi, on ima strast, evo je Rubikova kocka koju je rešio, znaš. Da. I to, i šah, i bilijar, jeste igrali neki put zajedno nešto ili? Igrali smo i prije mlađim, ali stvarno on je što se tiče toga prevazišao sve mere i baš sam mu preključio, imao sam isto tako neku manju kockicu, nisam mogu, ostalo mi one 2 da složim, on viće teško, ja okreći, šaljim mu opet, ali ne vredi, on je to stvarno svakom časti na tome, posvetio je svoje vreme, gde mu prija, gde mu odgovara, snalazi se kako njemu odgovara i tako da mislim da je to isto jedna strana super što on ima. Jeste, baš je onako svestran i baš razmišlja. Da, posjedu i bilijar i šah i sve i kocke, za sve ga zanima i hoće da uporniji sve dok ne bude perfektan u svemu. Jeste, da, on baš tome teži. Ja sam nekoliko puta i trenirao u prostoru gde je on trenirao i on je, ne znam, on je baš onako striktan. Jesi ti takav isto? Jesi ti baš posvećen? Mada smo i ti i ja nekoliko puta trenirali u istom prostoru, ali s njim sam duže nekako Da, što se tiče, mene isto sam tako i ja gledam što više da treniram i svaki put iz nečega da izvučem nešto što je najbolje, šta može meni da pomogne sutra, kao iz ovih nekih povreda. Jesu povrede, negde me sputalo, ali ja sam donekle iz svake povrede izvukao nešto pozitivno. Promenio sam, ne znam, način ishrane, promenio sam neke vežbe, dodatno sam dodao, ubacio sam neke aktivnosti više da mi pomogne u razgibavanju. I svaka ta povreda, ti misliš da te je sputava, ali ako si jak i to, ako nađeš izlaz, ti izađeš još jače iz toga i sve se vrati. Jer moj rad i trud da nisam toliko ne bih ni bio ovde, jer ja sam siguran to da se sve radom postiže, talenat je nekih posto, ali kad radiš i kad si posvećen fudbalu i sportu i sebi, mislim da ne može da ne dođe dobar rezultat. Kao što se i sada postavilo. Koja ti je bila najteža povreda? Gde si se najlošije osjećao? Pa najlošije sam se osjećao, to je bilo isto pred reprezentativnu pauzu, trebali smo da idemo i evropsko i svetsko, je to bilo 2 puta sam se zadesila povreda, tad je bilo levi aduktor, kada sam u Fiorentini odigrao sam jedno 30 utakmica i tamo sam se izborio za svoju poziciju i uvek tako kad je nešto krenulo, tamo je taj aduktor još u tom nezgodnom momentu gde se stvorilo mnogo utakmica, ali ja eto zbog te povrede sam propustio to i to me stvarno bilo donekle dotaklo da sam jedva sam čekao reprezentaciju, jedva sam i dostigao to što sam hteo, jer je bilo naporno u Italiji, ti ne daju odmah, moraš da igraš već nekoliko godina, da se ustališ pa polako i za njih sam ja bio mlad tamo. To ti je mladi ko čekaju da se prilagodiš, da sve i taman je došla ta situacija gde sam ja i čekao, ti ako si bolji od drugog ili šta god, opet moraš da se dokazuješ opet iznova, opet i zamere za nešto i taman je došao, on je rekao, evo ga, to je to, super, sve, odigrao sam više utakmice i to. I eto ta, čak kad sam i ušao u tu utakmicu s povredom, znam, bio sam svestan svoje povrede, ali eto, ta žar moja i nekad ne znam da stanem kad treba, ali eto, volim fudbal i jedva čekam da zaigram i došao sam do toga što sam želeo i čekao, izborio se teško, ali nikad ne znaš zašto je dobro. Kako si rešio to? Kako si borio s tim? Šta se tu promenilo? Jesi tu promenio ishranu i odnos neki prema povredama? Pa i svake povrede. Uglavnom tu sam isto promenio, uzeo sam da radim isto dodatno, pa sam dolazio isto ovde, videli smo se isto, radio sam baš dosta što se tiče tog aduktora i to pomoglo mi je previše da ojačam tu nogu i samo sam nastavio da koristim isto stvari koje su meni potrebne.
uloži u sebe baš dosta, stalno i ostajem na treningu baš dugo da radim, em istezanje, ubacim i joge, em svega što nešto ima, nekome to joga i smiješno, ali meni to stvarno pomaže za fleksibilnost i mobilnost, tako da sve te stvari što sam ubacio, promjena ishrane, to je dovelo rezultat i to ostajanje na terenu i to dođeš tamo, ostanem baš dugo, radim u teretani, posvetim se i što više oporavku i kući, sve nešto što mogu da kupim, ja sam kupio. Neki filter, nešto za vodu da te oporavi, to sam sve moguće što sam i svom telu i one krio i hiperbarično, šta je hiperbarične komore, tako. Sve sam to naručio, imam kući da imam baš full oporavak kad dođe. Jer sada je naporno, igramo na 3 dana, sve se promenilo. Jako je teško, sada nije kao pres, ima malo lufta, ali sada je ovo već došlo. A što se ishrane tiče, šta si izmenio? Da li ima nešto što možda nam savjetuje što bi mi mogli, svako od nas? Pa ima eto to, ja nisam isto tada kao pre što su svi pričali taj Herbalife. Da. Ja tu nisam verovao, došao je taj Stojan koji iz povrede, isto Stojan Juke koji mi je pomogao mnogo tu. On me je stalno zvao i to ja nisam u početku verovao, to je bilo oko nekih mjesec dana, tako nešto, taj Herbalife i svi nije baš, negde jeste na dobrom glasu, negde nije, ali ja dok nisam uzeo to da probam, jer se baš desilo iz te povrede, ja sam opet vidio da nešto šta nije, eto uvek neko dođe, iz prošle povrede neko drugi došao, iz ove povrede neko i razmisliš u glavi, tamo mi je trebala neka promjena, ajde da probam, što da ne. Ja sam bio ajde da vidimo, jer tu imaš i shake za doručak, imaš i rehidratacije, imaš i one gelove, imaš, bukvalno samo se tako i hranim. I ubacim nekad ručak, mali ili nekad večer, ali uglavnom doručak i ručak, taj shake, to je, nije kao običan shake, ima nešto da pretvoriš, da bude kao sovsenim, da bude onako gusto i sve i da te nahrani i da držiš. Između toga imaš i njihove čokoladice, ima i neki, ako hoćeš, grickali, čipsevi, to, uglavnom je sve zdravo. I baš sam dosta fizički napredov što se tiče toga, izgubio masti, ali kao mišićnu masu sam nabacio jer dosta radim. I baš mi ne primeti se, ali ja se osjećam mnogo lepše i mnogo se brže oporavljam, nemam grčeva pre dok sam ušao u taj ritam, jer utakmica nisam ni ja igrao toliko dugo i to, onda sam imao nekad problem, posjetim. Sada stvarno ne vidim ni način koji da promenim jer ne želim, jer se osjećam super i svima predlažem, svako ko je probao od mojih, da li se bavio fudbalom ili ne, i oni su oduševljeni rezultatima i tako da svima bih savjetovao, ja sam oduševljen i to ne želim da menjam. Čak sam evo ga i izvinite što vas prekidam, Nedeljković je krenuo isto u priči, bili smo za reprezentaciju, on je gledao jer ceo dan nešto spremam, stvarno to su hidratacije, to je sve što je potrebno, bukvalno gorivo za naše telo. I on me pitao, ja sam njemu napravio to dan, 2, i on kad je vidio kako to funkcionira, kako se osjeća, ja sam rekao nemoj da kupuješ dok ne vidiš kako se osjećaš, ja to volim dosta i neću ja njega da teram jer ako nisi isti osjećaj, ako ti ne prija, ne možeš ti da teraš koji mene. Ja sam isto u početku bio protiv toga dok nisam probao i vidio da pomaže. I evo ga sad stalno se čujem u kontaktu smo, kaže da mu je jako lepo da se bolje osjeća, da ima više energije, da se bolje oporavlja, to i drago mi je što je i on tu, tako da uvek tu kroz priču, znaš ti kako to ide, kad jedan, drugi, to ako se osjećaju lepo, to može samo da ide dobro. Ali mi je drago da možda on pomogne, da se i hrani dobro i osjeća, može samo da napreduje. Srki Plavšić mi je rekao da je u toj nekoj grupi vašoj. Tako i Srki isto, bili smo zajedno u grupi, tamo smo se čuli. Da, i onda preporučujete jedan drugome, vidi ovo, vidi ono. Da, to se tako širi, ali stvarno prvo je dosećaj, pre svega je to. Prvo rezultate što ima i drugo kako se osjećaš, tako da ja sada mogu da odigram koliko hoću. Ja svakako sam mogao, imao sam snage, ali mi je trebalo nešto dodatno, bukvalno to gorivo. Jer neka znaš i da se loše hraniš i ne znaš šta ti je potrebno, pošto ja dosta i trčim, to je nemoguće, meni treba nešto da imam stalno. Jesi računao koliko, to jest računali su sigurno, koliko pretrčiš na utakmici? U Italiji sam bio kada sam bio najbrži, 36.22. U Salzburgu, u Austriji sada je bilo 35.64, mislim da je tako. Tada sam isto bio najbrži, ali ove posljednje utakmice isto tako 35, uglavnom 12 km. 12 km? Da, tako je. A da li imaš koliko imaš ubrzanja tokom utakmice? Si negde gledao, jer to je također jako značajno. Uvek mi je to baš u high intensity, zato što se dosta trošim i zato ja gledam da moram da imam, baš da vodim račune, jer se ja baš dosta trošim nekad uđeš i u prevelika ritam i to, ali ja ne možeš da staneš. To je kao moderni bekovi, to je zašto imaš prednost. Jer niko danas ne može, ja to mogu, ali samo mi je trebalo nešto tim vežbama, tom ishranom da pomogne svom telu da ne dođe do pucanja i to. Jer mnogo sam se trošio, zato su stalno i dolazile povrede. I uglavnom iste povrede. Ili ja doktor od centriranja, pošto mnogo centriram, ubacujem se, ili lož od mnogo sprinteva.
Ima pitanje jednog, pitao sam neke ljude da postave pitanje i ima jedan momak koji je postavio pitanje da li si brži ti ili Filip Kostić, a taj momak se zove Pavlović Strahinja. Moj brat. Da, kaže, pitaj ga, kaže. Dobro pitanje, siguran sam da on zna to pitanje. Da odgovor na to pitanje. Dobro pitanje, ali siguran sam da on zna odgovor na to pitanje. Ne želiš da kažeš? Ne želim da kažem, ali sigurno da zna to pitanje. Ali stvarno i Kostić je moj dobar drug, kao brat mi dođe, on je stariji. Igramo i slične pozicije, ali možemo i zajedno da igramo i slične smo karakteristike, tako da... Koliko je Strahinja uticao na to da odeš u Red Bull? Negdje sam pročitao da te zvao non stop, dođi. Strahinja je donekle bio taj moja prekretnica, zašto sam ja otišao i tamo. On me prvi kontaktirao isto kada sam čuo da on želi. To je bilo baš dosta jer sam imao dobru sezonu, da kažem, iznad sebe. 37 ili 35 utakmica sam odigrao u toj sezoni, koliko god, opet je bila, igrao sam 2 finala, Kup Italije, konferencije, to je sve, čak sam igrao i desnog beka više nego levog i dobio veću minutažu i baš sam iskoristio dobro te prilike. I onda je bilo 2-3 mjeseca se to vodila priča oko Salzburga i ja sam gledao isto negdje da izaberem neki klub gdje ću igrati sigurno. Posle te sezone mi treba neki klub, ali da to ne bude neki preveliki klub i neki zalet gdje ja bit ću na klupi ili nešto. Bilo je ponuda velikih klubova, ali to je sve bilo možeš da budeš na klupi, ne znaš, nisi siguran, ovako je bolje da ideš korak po korak i da napraviš nešto o sebi što ti prija. I uglavnom tu je Strahinja dosta uticao, svaki dan smo se čuli zbog njega jer se znamo i od ranije. Zbog njega sam najviše i otišao tamo jer on me isto ubedio kako smo se čuli, kako mi je ispričao za Salzburg, tako jeste sve što mi je rekao, tako i bilo, jer stvarno su organizovan klub, mnogo dobro radi, stvarno je za mlade predobro tamo. Da sad se pitam ja tamo za mlad, kad si mlad, tamo ako kreneš, tu ja mislim da nema, ako si u glavi dobar i ako želiš da radiš, tamo nema, kao i Strahinja što je napravio dobar korak što je otišao tamo, ima je dosta utakmica, evo hvala Bogu sada je u Milanu, prvo sreće sam isto zbog njega, želim mu mnogo uspeha, tamo je teško, rekao sam mu ja i odmah, da neće biti lako, da stoji Italijani, da oni tako, kao i što i meni što je bilo, ja sam posle koliko godina, tako i svi, ne samo ja, Dušan, Milenković, svi mi koji smo bili tamo znamo kako, jer su to Italijani, nije kao kod nas ili dođeš i ajde odmah da igraš, prvo te adaptiraju, pa čekaju da vide kako se osjećaš na terenu, kako se postaviš, pa rade na tebi. Ali onda njih kad kupiš, to je to. Kao i naš Black i Stena što je bio tamo 8 godina, ne možeš da ga pomeriš kad se dokažeš. Da li se savjetovao Strahinja sa tobom pre nego što je otišao za Milan? Jeste, pričali smo o tome za Italiju i to, znao sam ja to. On me pitao kako je liga, kako je tamo i to, ja sam mu rekao da je za njega idealno kao što i jeste. Ja mislim isto, Milan. Teško je ne otići u Milan. Ko bi odbio tako velik klub i to je nešto, još San Siro. On mi uvek pričao o atmosferi kada su oni igrali protiv Milana za Salzburg, Liga šampiona, da mu je to jedna od najlepših atmosfera gdje je igrao. Tako da to je nešto što je teško odbiti, stvarno samo treba da sačeka vreme da dođe, mlad je, hvala Bogu, ima dosta utakmica ispred sebe, što nacionalnih, što klubskih, tako da samo vreme treba bude strpljiv i sigurno će on biti tamo isto kao i što i Milenković sada u Premier Ligi. Pitaću te naravno za Blackie, ali htio sam da te pitam, u oba kluba gde si bio, zapravo si igrao i u Empoliju, jesi imao nekog od naših u Empoliju, ali u oba kluba u kojima si bio u Fiorentini i u Red Bull Salzburgu si imao značajan broj naših igrača i znam da si bio blizak u Fiorentini, videli smo se u Firenci i sa Blackiem i sa Lukom i sa Ducijem, koliko si uspeo da ga uhvatiš, ali i ovdje si imao Petra i Strahinju, je li tako? Tako je. U Red Bullu. Koliko tebi to značilo u obe sredine? Stvarno, prvo što je Fiorentina, tu su me dočekali Dušan Vlahović i Milinković, zakačio sam ja Dušana, bilo 2-3 godine smo bili zajedno, ali pre svega oni, kad imaš tako nekog, zato sam gledao isto i Salzburg, jer je tu i Strahinja i sve, stvarno mnogo znači, neko možda ne razume, ali kada
kada si sam, kada nemaš toliku podršku nekog ko te ne zna, pogotovo što su to moji drugovi, mi smo zajedno, znamo se baš dugo za reprezentaciju ko braća, ne možeš to nije neko da se upoznaš ili neko, to već se znamo, bukvalno samo da se sklopimo, možemo samo da bukvalno letimo, kao i Strahinja njima što je doveo, lopta može da prođe, igrač ne ako njega dovedete po toj strani. Tako je bilo, to sam ja rekao isto u klubu kada sam dolazio, eto, samo mi žalo s njim što nisam još jednu godinu, eto, barem da odigram, ali sam srećan zbog njega jer je napravio taj iskorak. I šta sam krenuo za... Pa ono da ti je značilo mnogo u oba slučaja. Da. Što se tiče njih Dušan i Milenković, oni su me prvi dočekali, stvarno mi je Duci mnogo pomogao i Bleki, to je beskrajna zahvalnost, posle toga i Nastasić i Jović i stvarno da i sada pričam i da ne igram i sve, ja bi možda to vreme vratio, eto da budem samo sa njim, jer to je neki prelep osjećaj kad pogledaš fudbal, jeste fudbal, igraš, voliš, ali to prijateljstvo, to ostaje, svaki dan si tamo, bukvalno se viđamo više nego sa porodicom, sa njima i to je meni stvarno ostalo u srcu što su oni pre svega ko familija ti dođu, svako od njih. Nemam nijednu zamjerku ni za jednim i stvarno ih gledam kao, bukvalno kao braću i to je jedno što ostaje u meni i da mogu, samo bi ih zadržao na duže i da ih slušam, savete njihove od svakog, jer svako je nešto prošlo, svako je nešto imao, svako je već nešto i tako da sam presrećan jer Milenković je već bio tamo, znao je kako, uvodio me, Dušan isto, radnik veliki, uvodio me kako namestiti glavu, Nastasić, tu nema šta, pa Luka Jović, to stvarno, da sam teo bolje da napišem, ne bi ispalo sigurno. Da, ali su oni isto bili srećni što si bio ti tamo, zato što ti, koje god doba dana da dođe, da, ti odmah, osmeh, smej, odmah. Si ujutro, kaže, možeš samo jedno jutro da se smanjiš, da ne pevaš, ja odem ujutro, slučajno ja da čekam da ih zagralim, pevam im, on se ni razbudio, vrat, kaže, možete samo malo da smanjiš, ili jedno jutro, kaže, da si miran, smeju se po celo jutro i ceo dan. Da, ti imaš tu energiju. Energiju, da, pozitivno. Da, i čovjek kad prva asocijacija na tebe je da si nasmejan. Tako je, tako. Znaš, tako da kad sam bio u Firenci, baš su mi pričali. Da, tako je u klubu i trener isto, uglavnom isto kažu pozitivna energija jako, jer zadržavam isto igrače i tako, podižem ih malo i to je pozitivna energija koja utiče dobro na sve, zato i pozitivna, ali pre svega još ako si u super društvu, to može samo da bude dobra atmosfera. Bleki je napravio sad značajan korak u karijeri. Ja čitam baš negde, sad skoro sam čitao u izboru nekih specijalizovanih internet stranica, stavljaju ga u ovom trenutku u najbolji tim sezone u ovom momentu sada u Premier Ligi. Sa Van Dijkom. Da, on i Van Dijk, kao, to je to, kao, nema prolaza, kao. I skok napred i dao i golove neke. Dao je, važne golove isto. Stvarno se uklopio, ja mislim da mu je to bio potez. Ispostavilo se da mu je potez, da je to njemu trebalo. Mislim da je to isto i liga za njega, jer on je moćan, dominantan. U Italiji možda su ga malo gušili jer je taktika i to, pa moraš da čekaš. Ovde je to njegovo, ja mislim da on je za to rođen je bukvalno za tu ligu. Kao što i pričaju Novi Vidić i to, bit ćeš jači od njega i moćni, siguran sam, jer ga znam i evo kako ide. On bukvalno drži, što je dobro, ima isto tandem, Murillo igra baš su dobar tandem, ja mislim da su sigurno su sad jedan od najjačih tandema u toj ligi, njemu je trebao tako jedan koji će da bude s njim, da se razume i drago mi što se brzo privikao tamo, nije bilo ono da se adaptira, da nešto, jer je već došao sa nekim što ima iza sebe, samopouzdanjem i svega i ovo ga je samo ojačalo i dalo mu tu snagu da on ode tamo gde je zaslužio da bude. Jeste, baš je to lepa stvar i baš sam, kažem ti, baš to kako je igrao, ja sam mislio ostaći u Fiorentini čitav život, što isto nije loša stvar, naravno, ta Firenze, vidio sam kako ga vole ljudi. Da, stvarno ga obožavaju, svi on voli Firencu i grad i sve, tamo svi su ga zavoleli. Sjećaš se, imali smo jednu anegdotu na snimanju smo imali anegdotu kad je Igore, snimatelj koji je bio s nama, kad im je objašnjavao kako oni treba da igraju, pa sam ja nešto ostavio i uključen mikrofon i tako dalje. Da, zaboravila sam. Da. Izašli smo uveče u restoran i prilaze mu ljudi. Da, svi kulturno. I odveo nas je u neku, više nije poslastičarnica onako, ali više kafe, na periferiji nas je odveo, tamo blizu gde stanuje, gde ne dolaze stranci. Da, Čezare, mislim da se zna tako. Da.
pa mi je bilo i to interesantno, pa nas je odveo gore na Fjezole, da. Ali htio sam ti kažem da mi je baš zbog njega drago jer je on radnik, ozbiljan. Da, stvarno. On je stvarno čudo. Ali htio sam te pitam za to, već si pričao, ali malo pre si pomenuo tu proslavu gola i za tu proslavu da nam otkriješ, jer je bilo nekih, evo sad ću ti reći, izvinite što je duži uvod, ali možda će vam biti interesantno. Ja sam napravio onaj video, onu animaciju, proslava ti Duci gola. Međutim, javili su se neki ljudi koji su jako uticajni u Fudbalskom savezu, ekonomi, koji su tvrdili da su se i oni bili umešali u izbor tog broja i da njih sam neopravdano izostavio. Tako je. Rekao sam i ja njima, odmah sam ih javio, to su braća koja su tu za nas zadužena ekonomi i ovih putem ih pozdravim, zahvaljujem se još jednom. Čuli smo se isto, ja sam im onda rekao isto da sam pomenuo kod vas kada smo se čuli, isto pokazao poruku, ali da nisu bili dodati u tu priču, ali evo, promenit ćemo to sada i hvala im još jednom ovim putem i tako da jako su dobri, tu su za nas uvek šta nam god treba i oni su deo tima i oni isto daju nama vetar u leđa neki što je sve potrebno, nije lako, ali i oni su tu sa nama, tako da smo im zahvalni i Kako je išao izbor tog broja? Hoćeš da nam kažeš sada za tu utakmicu sa Švajcarskom, jer ste i ti i Duci promenili, a ti što si menjao brojeve u karijeri? Pogledao sam. Tako. Znači ti 93. Ja se ne znam, 93. Pa je bilo i 7, 11 u mlađima. Pa da li je bilo 14? Pa ne znam. Pa sam 17 Fiorentina. Koliko brojeva. I onda Empoli 3, ovo ostalo trojka. Uglavnom su zauzeti ti moji brojevi. Izaberi kao što niko nije nosio. Koji niko nije nosio? 93. Evo ga. Imaš neki dres broj 93, ti ostao? Mislim da nemam. Jeste, jedan sam uramio. Samo jedan imam. Taj jedan uramljen. Imam kod kuće. Taj sam baš jedan sačuo. Hoćeš da ispričaš, braća Dragaš, kako su pomogla za broj? Pa pre svega to je bilo neko iznenađenje za mene. Jer ja nisam uopšte znao da je Dušan Vlahović sa njima pričao i doći isto eto meni da iznenade i zato što su pre toga znaju kakav sam, znaju i koliko, šta bih radio i da dam gol i kako je, šta oni su imali tu neki dogovor i htjeli su da mi iznenade. I eto Dušan mi je prišao kada sam išao kod njih i svi zajedno smo pričali, on mi je rekao, ja sam bio u šoku kao, ma nije moguće i to mislim da me zajebao je, kao što svako će da pomisli, jer kad bih ja rekao da će Dušan da menja broj, pogotovo da kaže da će samo meni da ga da, jer zna koliko se i volimo i sve, to je braco. Ja nisam nikad očekivao da ću taj broj ili dobiti ili nešto i on je sa njim isto u tom dogovoru bio i oni su samo čekali da ja dobijem taj broj, da vidim reakciju, da vide moju reakciju. Jer ja sam rekao, to nije moguće, pitam Ducija stvarno, čak sam ga posle zagrlio i onda sam otišao kod njih, oni su se nasmijali, isto me zagrlili i rekli su, ko znaš, da se zahvalim i Duciju, da mu se njemu zahvalim i da je on isto uticao na taj broj, ali da su i oni ti koji odlučuju i koji su menjali, jer stvarno ima dosta igrača i stvarno je neko tu, ali eto, barem to će mi ostati uvek u srcu i zahvalan sam im puno do neba za taj broj. Rekli su da dalje ne bi bilo lepo da se menja jer sam bio strelac, ali vidjet ćemo. Da. A kad si strelac možda ostane uvek. Bolje da se ne menja. Da ti je ostao taj dres? Ostaje naravno, pa to mora da ostane. Taj ću da ostavim uvijek, makar sad menjao brojeve, taj će da mi ostane. Makar samo sad nosim. Taj ne mrdan, taj ostaje. Sve ću one slike da sa njim polepim svuda. A stvarno ostanu upečatljive. Stvarno. I ta proslava, a i onda kad su se bacali. Kada sam ja njima rekao, kad sam ja vidio tu sedmicu, ja sam rekao, znači njima sam obećao. Ekonomim braći sam obećao da ću da, ako dajem gol, oni su smeli, niko nije ni verovao, ali znaju kakav sam. I onda Duca, oni su mrli sve, ali ja u toj proslavi nisam ni imao snage, više ništa, ja samo koliko i reakcije i to, i emocije i sve, ja samo onako i pao i rekao sam dosta kraj, znači koliko je tu emocije bilo i to je kontra bila, to je skoro 90. minut. Ja sam pre toga još jednu kontru istračao, to je kontranapad, ja samo sačekao tu loptu i onda se sve pomeša. Oni su se tako smejali, ja sam posao unutra njima zahvaljivao, pričao, rekao samo i daj Ronalda, kao radimo sve. Oni su stvarno bili srećni zbog meni, zbog mog pogotka i svi su jako bili srećni, znaju koliko meni znači, koliko sam propustio do sada i te zbog povreda, te zbog svega, tako da, ali hvala Bogu, eto, sve se namesti ako radiš i to, ako ne odustaneš. U prošloj godini si dao
isto golova koliko u čitavom prethodnom delu karijere. 2 gola si dao u prošle godini, a 2 gola si valjda dao ukupno do tada. Da. Salzburg sam imao prošle godine isto onaj gol kup. To je strašan gol. Da. Sad, i onaj tamo na prvom delu sam imao isto sličan gol, samo je bio po zemlji. Ovo je bilo unutra, isto s desne strane. Isto čeka posle prekida, isto bio dalje, ali po zemlji, ovo je bio po visu gore. Jer ti si shvatio da ti je prednost u životu što igraš levom nogom, znaš? Mislim da je to velika prednost u svetu fudbala. Ja mislim da mi isto prednost što mogu da igram na više pozicije i ta brzina i što se dosta baš ubacujem. Da. To retko ko danas radi, to su moderni bekovi, ali baš pratim bekovi i gledam neko možda se i čuvaju, možda i ne znam, možda neko i ne može fizički, tako, ali ja mislim da imam tu baš dosta prednost što se dosta ubacujem, jer je to stvarno, i meni kad dođe neki bek, iza njih to je nemoguće, ti kažeš jel ovaj lud ili nešto, kad ti stalno ide, ja nemam loptu, ja ubizgam 5 puta, ono ni ne dobijem loptu, ali dođe jedna i ono, znaš ono, kad pomisliš ti da ti se neko stalno ubacuje, ti ne možeš da ideš napred da se opustiš, nego mora da čekaš, on samo ide, jedan nek prođe i to je dobro. Tako da je to malo za odbranu. Da, malo je teže za njih da prate. Ali mislim da je tu veći problem, sad mi ti reci, da li je veći problem kad igraš u 3, više terena moraš da pokriješ? Gde ti je lakše, kad igraš u 3 na wing beka ili kad igraš u 4? Pa sve to zavisi. Meni je dobro što se prilagodim koju god poziciju, samo da igram. Meni je bitno da igram i znam koji kvalitet imam, znam koliko mogu da donesem ekipi, ne komplikujem, radim ono što znam jednostavno, tako da meni je svejedno da li igrao 3 ili sa 4. To sve zavisi, sa 3 možda imaš više prostora gore, sa 4 manje, ali onda sa 3 imaš lufta nazad ako nekad ostaneš gore. To je sve sad zavisi, to su nijanse, bukvalno dele. Ali kad imaš kapacitet i možeš, nije problem da li si bek, da li si krilo, tako da je to isto negde. Trčiš, pokrivaš, bitno je da daš sve od sebe i stižeš sve. I u jednom i drugom klubu obraćaju mnogo pažnju na taktiku. I u Italiji, i u Fiorentini. U Italiji si imao jako dobre trenere, imao si i Jakintu, imao si, dao ti u kupu, Montella ti je dao. Vincenzo Montella, da. Ti je dao priliku, ovde si u Austriji, znam koliko obraćaju pažnju u Salzburgu, pa Strahinja je mnogo bio ljubazan i pomogao nam je kad smo snimali u Salzburgu emisiju pred svetsko prvenstvo, ali mi reci koliko se razlikuje trening u Italiji u odnosu na Austriju? Da li stvarno ima to, nemoj se pomeraš santimetar levo ili desno? Kako je tu? Da li tu postoji ta razlika? Pa postoji, stvarno postoji. Drugačije su i lige i drugačija taktika ta, to što svi kažu taktički. U Italiji moraš da čekaš da si, ovde je gema pressing. Ovde u početku je kad sam šajem trenizi, skroz je drugačije, ovde je sve bukvalno na snagu, na jurnjavu malo, nije da se smiri lopta i to, ali moraš da se privikneš na sve. Ali skroz je malo suprotno od Italije, jer je drugačija liga, drugačiji se fudbal igra, tako da treninzi su, ovde je sve u žaru, sat vremena, ali intenzivno i nema da se čeka, da ti priča, da taktika. Igraš sat i po 2, trening dotraje, znači tu je žar, tu najmanje kao se igra fudbal, što kažu, ali to je ta liga, tako da je suprotno skroz od Italije, jer u Italiji to je sve polako, to je sve taktički, moraš da si namešten lepo, jer tamo jedna greška mnogo košta. I tamo, zbog te jedne greške, ti možeš da si odsutan koliko god, ne zanima ih ko si i šta si. Tako da je suprotno, ali stvarno sam prezadovoljan ligom, pogotovo što igramo i Ligu šampiona, učesnici smo te lige najjače, to je nešto prelepo i stvarno imamo dobro ekipu, jeste mlada, ali je dobra i kvalitetna i samo treba da se uigramo, ima dosta povreda, nikad nismo zajedno, nikad nema tih 10 što su potrebni klubu da mi pokažemo stvarno naš kvalitet. To je bilo u početku prvih 7 kola, to smo izborili odlazak u Ligu šampiona, tako je bilo i stvarno smo igrali fenomenalno i eto, dođe jedna povreda tog glavnog igrača, dođe drugog, svi ti kao što su važni igrači, što donose dosta ekipi, malo ili stari ili tako, imaju nekog iskustva. Oni su se povređivali, uvijek se neki vrati, drugi se povredi, to sve ide u krug i nikad nemamo stalnih 11, da smo barem polusezonu zajedno. I onda se menja, onda dođu i mlađi, dođu i ovi, dođu i onda ne možeš da adaptiraš ekipu da bude svih 11, da imaš i sigurnost u njih i da znaš svako šta radi. Ti znaš, ali je teško kad igraš. Ne možeš ti svakom, ti pomažeš, ali oni ne razumeju, dođe, on hoće da se dokaže i sve dobije šansu slučajno ili nekako se ispostavi da uđeš tu šansu što nisi očekivao.
i oni da li se iznenade, da li ovo, i onda je baš teško stvarno da se prividneš, koji meni je stvarno bilo prvu godinu tamo teško kad sam se došao. Ja sam mislio, imaš kvalitet, kakva god da je liga, ja sam rekao, ovo će da bude lagano za mene. Ja sam došao tamo, taj pressing, to sve, ja mogu da trčem i sve, ali opet nisi to ti. Ja sam rekao, tek posle nekog vremena kad sam ja video kako ja idem i kako sam, tek sad sam ja došao da kažem da sam baš prezadovoljan. Ja sam u početku vidio i propust i to ili ono, kasniš negdje ili ovo, jer moraš da se navikneš, takva je liga. Ali kad pogledaš, ono, nije lako na te promene. Zato treba da se uvek izabere dobar klub i malo duže da se ostane, jer svaki klub te čeka prvo malo. Tu, na primjer, ta prva godina isto je bila za klub i za nas loša sezona, nismo ni titulu osvojili, sve je krenulo unazad, da kažemo, eto tako uđeš u neki ritam loš, gde i ti hoćeš da daš svoj maksimum, da se dokažeš, rano si došao, ali ti ne dozvoljava telo, ne dozvoljava ti mišić, jer nisi bio spreman, nemaš taj kontinuitet, a ušao si ovamo da imaš kontinuitet. Znači, to je bilo u žaru. Stavljati svako moraš da igraš, ali telo ti nije. Ti jesi spreman i misliš, ali drugačije sve kada ti odeš na teren i možda se priča, ali nije sve isto dok ne odeš na teren i zaigraš. Da li si među starijima? Sada treći, četvrti najstariji. Evo kontra, to svima pričam. U Italiji najmlađi, svi me zovu kao mlađi, kao klinac, a ovdje najstariji. Sve kontra. Istina da su ti navijači u Italiji bili dali nadimak zbog te brzine u sezoni 22-23 si... Treno. Da. Tako je, jeste istina i stalno su mi trenu i kao to je voz, brzi voz, mi smo se tako zvali. Freća Rosa. Da, Freća Rosa, trenu, tako su i mi i Dušan i Milenković, tako smo se zvali isto, te trene kao i tako to. Pričali smo i ono, posle utakmice i tako se zovu, to je uglavnom kod njih za brzinu i to. I stvarno tamo što se tiče, imao sam jako veću prednost što se tiče toga, jer sam igrao i sa više iskusnih igrača i drugačija liga, ima više prostora. Ovdje tamo dođem do te brzine, nekad ne dobijem loptu, nekad nešto i onda moraš da kočiš pa se vraćaju tamo i me tamo te teraju. Kao iz reprezentacije, mene Mitar, mene Duca. Oni jako ne trčim, bukvalno kao da se svađamo, ali to zašto mi želi, zašto se znamo. On prime, on udari, zna da ću ja da trčim, ja moram da trčim. Ili Mitar ima loptu ili Dušanje. I to su igrači koji imaju kvalitet, da čekaju da ti usprintaš, ko sa Kostićem, koji Tadić kad je bio. To su igrači koji te teraju da ti, koji kvalitet imaš, iskoriste. Ovo je malo kontra, tako mi je bilo u Italiji. To je kvalitet koji znaju, ti samo dovoljno da uspri i onda na tvoj sprint oni samo ti gurno, znači ono pod nogu ispred, ti moraš samo da usprintaš još brži. Tako ja napravim 2-3 sprinta u Italiji, baš se vidi razlika, ono, i napraviš dobar potez, a ovdje mi u Salzburgu malo teže se igra drugačiji ritam i to, taman ti usprintaš ili oni ti stave jednog više ili da te čuva, ili neka ti negurno dobar tajming i to, jer nismo uigrana ekipa. Ovo kad imaš iskusne igrače i kvalitetne, tu moja brzina tek dolazi do izražaja. Ali ti je Duca dao onu loptu. Mislim, ja opet pričam o tome, već smo pričali, ali to je taj sekund, taj trenutak da je on čekao tebe. Ali stvarno kako se to desi, ja ga pogledam, on diše glavu, ja se vraćam, on vraća glavu i ne gura mi to u loptu. Tu da je gurno je to offside za malo, a ja se vraćam, baš se desilo ono kao da smo bili povezani nečim da u tom trenutku ne daš loptu. Stvarno to je neki moment bio nemoguće. A kako je on tu odregao? Ja sam te pitao i tad u razgovoru posle utakmice, da li ti stvarno si koncentrisan, da li ti stvarno znaš gde ćeš, tu je puls na skoro 200, jer to je već kraj šprinta, je li tako? I još je kraj utakmice, i sve, i još oni vode i tako dalje. Da li ti stvarno imaš tu koncentraciju da znaš tačno gde ćeš šutirati, da li tebi slika bistra? Jer, na primjer, meni kad igram, dobro, to je mala razlika među tebi i mene, meni nije, ja samo, znaš, ja nasumice, meni je sve maglovito, razumem. Da li tebi stvarno slika bistra, da li ti tačno vidiš njega, da li, gde stoji, kako je, u kojoj poziciji, gde je prostor? Pre napada vidiš sve ono, kad kreneš da kontru tu, kad sam krenuo i sve čekao sam, pa sam gledao, zato sam izašao, ja da nisam gledao ne bih ni izašao iz tog offside-a, Duša me sačekao idealno i posle se ispostavio, ali pred kraj stvarno taj osjećaj je bio, ja sam očekivao da će golman koji svaki da izađe i da proba loptu, jer sam išao ono 1 na 1, ovaj mi dolazi sa strane moje leve, ja sam ono očekivao golman svaki će da izađe nešto da uradi, ti vodiš loptu, ono biće 100 metara, preneste ti stagi, ovaj ti dolazi, čak sam i pogledao sam u jednu trenutku, ja znam šta se desilo, zašto sam ja mislio da znam šta ću da radim, a ono noge kreću kao da se uzimaju i taj osjećaj, samo ti onako stane, on je izašao, ja otvaram nogu i vidim on stoji
I samo kad je ušla, ja sam čak i ranije mislim, krenuo se radujem koliko sam bio siguran i vidio da ta lopta kako ide, felš, samo sam čuo stativu u tim. I samo sam otrčao, znači to je bio otkaz. Ali stvarno, svaka čast golmanu kako je uopšte u toj situaciji, da sam šta god drugo uradio, sigurno bi bilo pogrešno. I taj šut, on isto bacio se idealno. Da je bila dole ili negde, šta god, on bi 100% odbranio to. To je bilo tačno, išla je napolje, ona moja kipla, što to stalno ja i radim to. Ili na unutra kad ju nesem, ili što beži, ili na unutra što ulazi. To su te kiple, ali stvarno je to šut, nije mogao bolji da bude. I u toj situaciji nisi mogao drugačije da se snađeš. On je sve pokrio. On je izašao i stao. A ovaj ti dolazi, a ti si usporio da gledaš situaciju, ne znaš gde ćeš. Čak sam imao i Mitra posle levo tamo, ali ne znam da li bi to, koliko bi to, jer je ovaj krenuo, ovaj bio na ivici da me stigne. Ja kad sam šutner, sam ja zastao i sve. Ali hvala Bogu, sve je prošlo kako treba. Da li je taj gol promenio najviše u tvom životu do sada? Pre svega pričam za Srbiju. Da li posle tog gola su ljudi počeli više da znaju za tebe? Znamo svi mi za tebe, čuli smo, ali nekako nam je Italija bila malo daleko. Kao da sam bio sakriven uvek i zbog svega i to. Svi su znali, nisu niti videli moje, znali su Zvezde i to brzinu, to nikad nisu videli kako ti igraš, koliko se boriš. I stvarno, ovo je meni najlepše nešto sada što mi se desilo, osjećaj, što sada svi znaju donekle kakav potencijal imaš, koliko daješ, koliko se boriš, kao sada ovu drugu utakmicu što smo igrali, primiš loptu, oni su već ustaju, onako te bodre, nešto to ti u srcu, to ti ne može ništa lepše da se desi u karijeri. Sve možeš da menjaš za taj osjećaj, bukvalno nacionalni tim kada igraš i kada postigneš gol. To ne znam, ja bi sve promenio isto za taj ga sam rekao, to je, pričali smo onda, rekao sam vam da mi je to najlepši osjećaj do sada ostvaren i što se tiče karijere i svega, baš mi je drago jer to isto je korak za mene ključan bio, za te dve utakmice što sam odigrao, za reprezentaciju što sam se borio koliko sam mogao, koliko sam dao svoj maksimum i stvarno se isplatilo i trud i rad do sada i jako sam srećan što se konačno sve poklopilo kako treba. I dugo je trebalo, dugo se čekalo i sve, uvek sam tu negde bio, ali nikad nisam bio stalno da sam i u klubu jer za reprezentaciju, tako da nadam se sad ovako ako nastavim da neće biti problema i da samo mogu da napredam. Igraš sa Austrijom, to jest igramo sa Austrijom. Šta su ti rekli u klubu kad su čuli za Žeb? Tako je, svi su, znam i golmana Alex Schlager, on je stvarno izvanredan golman. Dugo nisam vidio isto tako golmana sa reakcijom, mi naše imamo stvarno ovo izuzet naših, mi imamo stvarno nikad bolje golmane, ja mislim nikad se nisu desili da imamo ovoliko golmana da su svi, ja ne znam za koga kaže da je bolji, nemaš boljih, kogod staviš ti si mira na golu, to i odbrana pogotovo i sve imamo sada, ali što se tiče njega stvarno izvanredan golman, brani za Austriju, on mi prvi rekao i trener čak pomoći što mi je bio glavni prošle godine u Austriji, on je isto srećan i rekao mi je još više se sreći što ja i Pavlović ne igramo. Ja sam rekao imamo žute kartone, ovo stvarno kao daš, ali se raduju dolaskom na Maracanã jer ja sam im opisao taj osjećaj, tunel i sve da svako mora da doživi. Oni su spremni, jedva čekaju da vide tu atmosferu, da vide nas stvarno, ali što se tiče toga on mi odmah prišao, rekao, brate, igramo, ali moguće. Još pre toga kažemo, bažaža, vi ćete zapad. Ja sam rekao tamo, svima sigurno, ja ih malo zajebam, rekao, svima da navijate za Srbiju. I znaš, i tako je bilo, tako da on je rekao, samo ti i Pavlo da ne igrate, znaš, jer zna i Pavlovića i sve. Ja sam rekao, da imaju sreće tu prvo što mi ne igramo, ali drugu ćemo... Jesi naučio malo nemački, kako tu stojiš? Ja sam bio malo u početku, smo imali trener isto koji zahtevao i klub je zahtevao, oko 4 mjeseca tako sam išao na časove, posle treninga su oni organizovani, sve kod njih se mora da se zna, ali eto, promenili smo opet trener, pa je došao engleski i onda smo tako nastavili, obustavio sam to i nastavili smo na engleskom, došlo je mnogo utakmica, nemaš vremena, bukvalno ni da, kad imaš, ali nije to dovoljno da ti sad toliko se posvetiš i gledaš da treniraš, da se odmoriš na 3 dana, znači putuješ, spavaš i posle nije bilo toliko vremena i pričali smo samo engleski, tako da sve se promenilo, ostali smo tu na tom jeziku. Italijanski? Italijanski, perfektno, hvala Bogu, to je dobro. Jesi u kontaktu sa ljudima iz Firence? Pa ja sam sa ljudima tamo što znam, sa par njih, tako i nekad se čujem isto iz kluba, sa menadžerom tamo Fiorentina, ako mi zatreba nešto ili oko njemu, tako da se čujem. Kaži mi, kako gledaš na 25-tu? Gde sebe vidiš? Šta se tu dešava? Kako gledaš sad na taj deo karijere? Kako ti izgleda ta sledeća godina?
Pa stvarno mislim da mi je meni sad isto ova ključna i ta sledeća, to su mi 2 godine, ja mislim, koje će biti isto prekretnice i koje sad mnogo znače. Do sada je sve bilo ono da se adaptiraš, ova godina, hvala Bogu, evo i sada ja sam gledao statistiku sa reprezentacijom 20 utakmica i preko 1200 minuta, to mi se nije desilo u poslednjih 3-4 godine za sve što sam odigrao do sada, tako, a ovo je teka polusezona, tako da ja mislim samo ako ovako nastavim da možda ide ka dobrom smeru i najbolja sezona do sada za mene, što za nacionalni tim, ove 2 utakmice što sam odigrao, da kažem da se negde pokažeš i dokažeš u nekom dobrom svetlu i za klub, i za mene, za moju karijeru i za sve, tako da prezadovoljan sam kako ide i mislim da će biti ovo moja neka prekretnica ova i sledeća godina. Što se tiče klubova, isto ne bih da žurim, pričao sam i sa klubom, imaju mnogo poverenja u mene i oni isto ne bi da me daju lako, da kažu ej, ostaje tu, i oni bi želeli da imam i neke rezultate, jer njima stvarno nije stalo do nekih, da kažemo, drugih stvari, nego je do osobe, koliko se ja zalažem tamo, svi znaju koliko dajem, njima isto cilj da ja imam nešto da napravim za sebe, isto da imam onako dobru karijeru, utakmice i to, pa ostalo šta dođe bit će dobro i za mene i za njih sigurno, tako da zahvalan sam im na tome. Ja mislim da kad imaš tako negde otvorene ruke za sve šta god ti je potrebno, da ulažu u tebe, da te poštuju, da mislim da nema potrebe da menjaš sredinu dok ti je lepo i dok sam ne osetiš da je to to. To je ova sezona, čak možda trebaš i da ostaneš još jednu da bi odigrao ovako. Ajde, ta je prošla, ajde može, ali ova je idealna sezona da odigraš do kraja. Ako imaš 40-50 utakmica, isto levi bek, odigrao si za reprezentaciju, ja mislim da možeš posle samo da razmišljiš dobro, da ćeš opet da budeš tako prihvaćen da bi ti nastavio to. Jer to je ključno, sledeći korak ti je ključan, a nemaš ti mnogo više godina da ja opet 2 godine da odem neki klub pa da kažemo da ću ja da se izborim tek i to. Nego sad je posle ovog kluba ti moraš da nađeš negde, ne mora to bude nešto bučno ili nešto, samo da ćeš da igraš i da se staložiš, možda i bude bučno, ali da budeš startan ako si siguran ili tako nešto, gde ćeš da možeš da nastaviš taj kontinuitet svoj. Jer to je za mene najvažnije. Koji sad ovaj izbor što je bio? I za Empol isto kada sam otišao. Samo sam to gledao. Bitno mi je bilo da igram jer znam svoj kvalitet, znam koliko se dajem, koliko radim i koliko trudim. Samo sam čekao negdje da mi se sve to poklopi, da mogu da se i dokažem i pokažem jer znam ko sam, znam šta radim i samo mi je trebao da mi daš prostor, eto, bukvalno prostor i te minute da ti uzvratim sve što mogu. Šta je najbolja stvar koju si poneo iz Italije, šta je najbolja stvar koju nosiš iz Austrije? Pa iz Italije to ta defanziva i to mi je nekako to prve godine, pogotovo što poslije došao i Vicenzo, Italijano i pre njega smo imali i Montella je voleo više fudbal i to li isto bila malo taktika, ali uglavnom su u početku kada sam došao ta prva, druga godina bilo je po sat, dva da se radi samo taktika, to je bio Pepe Jankini. Da, on je bio trener i on je bio tako striktan za taktiku da se ti zalediš bukvalno na terenu koliko radiš taktički. To je sat i po sigurno mi se gledamo, pričaš, nema, dok ne usavršiš to pa meni, pa ti se dere, pa malo ispane što ja došao ko klinac tamo šta ja igrao i krilo, igrao i to, ali stvarno mi je to što se tiče defanzive, baš mi je pomoglo tamo. To mi je nekako, ja mislim, nešto što mi je baš dosta pomoglo. U životnom smislu, kafu si počeo da piješ? Ne, to ne pijem. Pio sam tamo ponekad i paste, ali u životu mi tu probao sam sve te paste i to tamo što nikad nisam teo i te, bukvalno formađe one pre nisam, dok nisam otišao ulje, to stavio i to tamo kad sam otišao, to sam sve probao i stvarno izvanredno i to, ta hrana je njihova, bili smo tamo, jeli smo, znači... Firenze je stvarno lep grad, stvarno divan grad. Da, stvarno je divan i lep grad. A Salzburg drugačije malo, ali opet i Salzburg je jako lep, baš je lep. Stvarno, ja to isto kažem, znači Salzburg, manji grad, sve ti blizu, sve ima i ljudi su onako, bukvalno su, ne znam, programirani. Niko ne vodi briga, skroz drugačije u Firenze, tamo te ljudi ili neko ovdje i da te znaju, to neće da budu nešto da te sile, to svako vodi svoj život, bukvalno ništa ih ne zanima. Svako i ti lepo se osjećaš, tamo je manji grad, znači šta god mi treba 10 minuta, daj Bože da mi 10 minuta treba. Znači sve mi je tu blizu, još igraš, ništa lepše nego kad igraš, kad se adaptiraš. Samo vreme, eto šteta što nije malo lepše, ali i zimi je tamo prelepo, oni market i sve, tako da i svako ko je došao od mojih i to, stvarno su prezadovoljni, lep grad, organizovano sve, tako da lep gradić posle Firenze, meni
super palo, stvarno, ovo je veći grad bio, jedva se snađeš, ovde je manji, tamo da nešto kroz karijeru prođeš, da vidiš malo, tako da stvarno sam zadovoljan isto što se tiče tog odabira, tako da. Reci mi samo još sad, neću te dugo zadržavati, nisam htio mnogo da pričamo o tvojoj karijeri, zato što hoću da imam adut sledeći put, opet kad te budem zvao, Aleksa, došao si na pola sata, nećemo pričati ko je kasnio sada, nije ni bitno, ko će da stavi novac u fond i tako da. Kako se odnose prema kašnjenju u Italiji i u Austriji? Da li ima nekih kazni? Koliko je to rigorozno? Koliko su treneri i klub rigorozni u tom smislu? Pa ima uglavnom za kašnjenje na sastanke, imalo je i u Italiji, ali nije to ovde, jer bukvalno ovo je nemački mentalitet. Bukvalno šta god da, ne znam, na primjer da ti ostane majice ili nešto, to nema ono vrati, pa to je bilo u Italiji ili pokret ovde odmah slikaju i ti ako se buniš, samo ti pošalje sliku. Nema ono koje nisam ili nešto da, nema slika. Prvo šta urade od tu glavni kapiten što ima svako odgovor, znači imamo bukvalno pet kapitena da kažemo koji su odgovorni tu za klub i šta se radi, to isto van fudbala i tako šta treba za tih stvari, što i u fudbalu, što i van njega i baš su organizovali, jednom je bilo, ja sam pozajmio drugaru moje papuče i meni, on je valjda zaboravio tamo, ja pritom nisam nikad išao u tu drugu prostoriju gde on ide. I on meni šalje, nebitno, ja mu pitam kao, pa otkud kao ovo, ja nikad nisam bio tamo i to. Rekao, zašto je ovo? Mi kaže za tvoje papuče. Rekao, za koje papuče? Ja nikad nisam rekao, znam svoje papuče, vratim i nikad nisam zaboravio nikad papuče. On mi šalje sliku. Ja tačno vidim gde je bilo, ja pošaljem, on kaže, ja sam bio. Rekao, nema veze, ja ću da platim to, nije problem, rekao, ali samo da znaš da ja to nisam bio. Ja sam onda i platio to, ništa nikome nisam rekao, ali samo sam rekao kapitenu da zna. On se samo nasmeo šta će da radi, svakako su moj broj. Sad ko je njega briga, ali stvarno što se tiče toga, ko bi rekao da će on da slika na terenu ili negde tamo da ti slika i da pošalje. I nemaš, ili pošalje u grupi da svi vide. Ja još gore, bolje da platim, nemoj da šalješ u grupu. Oni pošalju u grupu pa to postane haos. Par puta znaš. I stvarno, oni što se tiče toga svega, tamo su baš oni nemački mentalitet, svega. Organizovani, dobiješ isto kola, oni ti plaćaju kazne, naravno otplate ti, oduzimali ti sve organizovano, nemaš ti da brineš za kazne, da li će ti stignu, da li ne. U Italiji sam imao problem isto te kazne, čas ti dođu, čas ne, pa si prijavljen ovamo, pa moraš da zoveš, pa juriš. Čak i dan danas treba da rešim još kazni koje ne može se rešiti. Nisi ti imao mnogo kazni. I samo sam teo za kraj da te pitam, s obzirom si pomenuo neka imena, samo ako možeš da mi kažeš, koji je najbolji savjet koji ti je dao Bleki, Duci, Mitar, Pavlo, da li možda izdvojiš neke savete koji su ti dali, koji su ti ostali, bez obzira da li je to o ponašanju, o igri, o taktici, da li možda se setiš nekog saveta koji ti je posebno značio? Pa značilo mi je to u Firenci kada sam bio taj nekad težak period, pogotovo za mene sam došao, pogotovo što ne znaš kako, nisi imao baš neku podršku sem svoje porodice, svoje majke, naravno koja je tu uvek uz mene, ona je najviše i zaslužna što sam ja ovde, jer je stvarno sa mnom i u Salzburgu i gde god. Ja sam svoju majku poveo i rekao sam joj, pošto je radila 3 posla, mučila se za mene da dostignem sve. Prvi svoj profesionalni ugovor, ti nećeš više raditi, nisam joj dozvoljen, njoj nekad dosadno, ali stvarno je stalno sa mnom, evo i sad, bukvalno živimo zajedno, meni to ne smeta ako god sutra iš da bude šta god trebalo, ja ću svoju majku prvo da smestim kod sebi ili šta god da je omogućim, jer stvarno je zaslužno, mnogo se brine o meni, o mojoj ishrani, o svemu, jer da nema nje možda ja ne bi ni bio ovde gde jesam, jer to je majka, jedna je majka i stvarno sam zahvalan njoj do neba, to je jedna ljubav koja svi znamo šta je i kad se muči toliko i kad dođe i ti si taj koji je sve to posle njoj vratio do nekle i osjećaš se lepo i to je jedan korak što je meni isto pomogao dosta što se tiče nje, jer bukvalno je po ceo dan sa mnom tamo i svi je znaju, svi je vole iste dobre energiju i brinula se o nama čak i u Firenci, o meni, Milenkoviću, Joviću, sprema, dočekuje nas svaki dan, tako da i svi oni jako su bili prezadovoljni što sa njom, što sa mnom i Da li se sećaš trenutka kad si joj rekao to, mama, Da, sećam se, ja sam odmah to čim sam potpisao, njoj je bilo čudno, ona nije tela i uvek kaže svima ne da mi sin da radim, ne da mi, ona bi da radi jer ona voli da radi to, ali eto, to je moj osjećaj, taj neki bio jer moram da znam koliko je radila, znam šta je radila, jedini ja to znam i ona
i tako da sam ja tu osjetio potrebu da šta god ona odlučila da će da radi ili ne, samo da ne mora da se muči kao što je to, možda radi ona šta god, ali eto, to je meni bio neki cilj i svoj što sam odmah to sam odradio, ne zanima me šta god, samo da omogućim njoj da ne radi, tako da sam presrećan zbog toga. Što se tiče saveta, Dušan Vlahović i Milenković su u početku kad mi je bilo teško tu pomogli, malo sam lutao, nisam bio toliko fokusiran, nisam došao, 18-19 godina sam ja došao i nisam znao da je to sve se to brzo desilo meni, bukvalno moja karijera je brzo, bilo je teško, bilo je pre i pozajmice i ovo i ono, to je bilo neopisivo, samo što sam bio radnik i moja glava ta me je dovela do ovde. Mogu sam da posustanem 100 puta, ali nisam nikad odustao jer znam da možeš da napraviš radom i tom tvojom energijom sve i onda u tom trenutku ta prva, druga godina, malo po malo pa me nema, pa ovo, pa sam žuriš kući, žuriš ovamo, žuriš namo, onda Dušan je ovaj, šta ti je, smiri se, malo moraš da radiš, fokusiraj se, karijera ti je bitna, jer to se sve brzo desilo. 19 godina ti odeš iz Zvezde tamo, drugačiji rad, drugačije sve, nisam znao. Oni su, hvala Bogu, to što sam rekao, Black je stariji, on je bio već tamo, Dušan radnik veliki, on isto sve radom, znači, rade, znači to i ja kad sam otišao tamo nisam to očekivao da je baš toliko promene. I onda mi trebalo tu godinu, oni su vidjeli sam se ja malo opustio tu prvu godinu, stalno me bukvalno te vređaju, da ne kažem, samo da bi ti se promenio, znaš. To sam ja vidio i posle to kad sam shvatio, ja preko noći prekineti u glavi. Jer ovde posle desilo se situacije da ne znam šta ćeš, nisi igrao, sve ti se meša, umoran si, karijera, šta ću da se vratim opet Srbije ili negdje da se vratim, da ne vidim svoj budućnost ili nešto što sam maštao, došao sam do ovde teško da bi propustio zbog nekih mojih gluposti ili nečega vreme što ne provodim dovoljno za sebe. I tad su mi oni tu u tom trenutku baš dosta pomogli, savjetovali, onda sam ja to odjednom promenio i sad sam više radnik nego sad jedno dođem kući. I tako se menja godinama i to, ali tad je ta bila prekretnica jer tad sam ostao s njim u teretani, radili zajedno i to tako da mi je dosta to pomoglo. To mi je jedan od ključnih bio savjeta gde sam i što sam imao njih naravno. Hvala ti mnogo. Hvala ti na vremenu. Znam da si u haosu, znam da jurcar, svi hoće da te vide, a moraš malo da treniraš. Koliko treniraš sad? 3-4 sata dnevno i dalje treniraš? 3-4, tako da. Dok je pauza? Da, dok je pauza. A bilo je duže, kada sam bio ovde isto, bili smo zajedno, tad je bilo isto duže, ali to je bilo isto da se saniraju isto povrede, da, ali sada je po 3-4 isto. Trčanje samo ima sat i po vremena i noge sat, da istegneš do ovo posle. Hvala ti mnogo, Aleksa. Hvala ti mnogo sreće u buduće i samo gazi, samo napred. I zadovoljstvo je bilo i pričati s tobom i saznati neke stvari i eto, hvala ti mnogo. Također, sa moje strane veliko zadovoljstvo, zahvaljujem se puno. Hvala ti. Nadam se da ćemo se vidjeti. Naravno, viđamo se. Hvala mnogo, bio je to razgovor s Aleksom Terzićem, hvala naravno Mozartu, našem sponzoru, hvala vama što gledate. Imam neke poklone, smislit ću, nešto ću vam naći, pa eto, prve 2 osobe koje se jave u komentarima, neka samo ostave svoju elektronsku adresu i kontaktirat će ih neko iz grupe i poslaće neki poklončić. Ovaj razgovor već kada budemo se emitovao bit će 25. Samo napred, samo gazite, učite, radite. Idemo dalje. Tako je. Hvala, Aleksa. Hvala. Hvala vam.